Da, to je jedan vrst javor koji svaki proleće kad teče taj tečnost u drva. To je slatko onda ako stavljaš šipak. No, Cevčicu, šipka. cevčicu neku, onda Da. curi, iz De, i cevčice curi. curi Da. slast. I onda stavljaš to na vatru i vri, i vri, i vri, dok što to bude više, više, manje, manje bistri. Više, stik. Kako ti kažem stik? Gusto. Musto, hvala, gusto, sta, hvala lepo. I to je jako slatko i jako, jako specifičan ukus. I onda mi izlazimo iz Montreala do jedan selo i uzimo direktno iz taj mesto gde pravljaju. Ne od prodavnice, nego direktno gde pravljaju. I uzmiš tašno ovako, stavljaš svež sneg i staviš ovako. Sipaš sok od sok. javorovog Da. drveta I slatkog. to je vrhunsko i to je toliko dobro. Ali ja sam doveo neki konzerva, sok od javora ovde. Ovde niko ne se sviđa. Previše čudan ukus. Možda to je navika, ali mi obožavamo to. Nama se verovatno sviđaju Njegarini vodopadi, samo nismo u prilici da ih vidimo. A vi ste ih videli kao dečak. Da, kad sam imao 9 godina. I to je, do dan danas sećam se to. To je uglavnom, vi ste rekli da je 50 metara, ali čini mi se da je mnogo više. Ja bi. Samo 50 metara, ali ogromni su. Ali taj zvuk, Niagara se zove, to znači grmljeno. Grmljavina vode. Da, na indijanski. I stvarno to pravi neki grm. Taj zvuk do dan danas živi u mojoj uši. I na taj put mi smo i također mi smo išli do jedan mesto gde kanadske guske koje pravi migracije svake godine, svake zime ide do jug i svaki proleće vraćaju se. Ali fali njima mesto gde da odmori svake noć. I onda oni su pravili jedan mesto baš odgovarajući i godinama po godinama više i više kanadske guski ostavljaju tamo. I taj njihov glas, to je jedna od najlepših stvari u svijetu. To čini nešto u duš čoveka, čini to, da ne mogu da opisujem to. To je usamljeno, ali slobodno, prirodno i muzikalno. I ja sećam se, imao sam 9 godina i onda, kad oni sleti, oni su vrlo, vrlo graciozno kako leti, leti, dok što trenutak gde treba da sleti. I onda su skroz smotni, znaš? Ali bio je i lepota na to. I sećam se, sa 9 godina ja počinem da plačem. I onda sam shvatio, ja sam klinac, ali imam emocija. Ja sećam se i taj trenutak. I možda tek tada sam shvatio da imam neki umetnički aspekt u moje duše. Umetnici imaju emocije, pa muškarci plaču kad su umetnici. A, da, možda i previše. Tako kaže moja žena. I Nemoj da plačeš. E, kažete mi, ovde ste nameračili da ostanete? Zašto ja da živim u Americi, da predajem na neki univerzitet, ali da budem daleko od esencijalnih stvari? To znači, za meni, da imam ovo kao baza, kao centar moje aktivnosti i da putujem, da radim gastarbajter, tako zvani. Za mene to je idealno rješenje. Moguće, ako dobijem neki jako dobar ponud, da živim negdje drugi, ali za sad pod moje 13 godina iskustvom ovdje, koje je stvarno promenilo meni kao čovjek, meni nekako nelogično da odem. Poštovani gledalci, upoznali ste našeg stranca, Kanađanina, Alana Frejzera. Novi susret sa vama i novim našim strancem nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković. Thank you.